Tokom ove jeseni temperature su se kretale i iznad proseka, što nije karakteristično za ovo doba godine. Već narednog vikenda očekuju se prve snežne padavine, a početkom naredne nedelje i prave zimske temperature. Narednih dana nas očekuje promenljivo vreme. Već sutra tokom dana neće biti padavina, ali će se zadržati oblačno vreme i mestimično maglovito. Maksimalna temperatura oko nekih 5 stepeni. U petak će biti malo toplije, ali već sredinom dana dolazi do novog oblačenja sa kišom i pljuskovima, a od subote nam stiže i prava zima, tako da će kiša u toku prepodneva već preći u susnežicu i sneg i očekuje se formiranje za sada nekog manjeg snežnog pokrivača u noći između subote i nedelje. Temperatura će opasti na nekih 0-1 koliko se očekuje u nedelju. Karakteristično je za nedelju da će duvati veoma jak severozapadni vetar. Što se tiče vremena krajem meseca, odnosno za kraj novembra i početkom decembra, očekuje nas hladno vreme za ovo doba godine sa temperaturama maksimalnim oko 0 stepeni i čestim pojavom snega. Prema rečima Vladimira Dikića, paraćinskog meteorologa amatera, i u narednom periodu možemo da očekujemo promenljivo vreme sa čestim naoblačenjima, sa kišom i snegom, uz severozapadni vetar.